Ćao, drugari, ovde mali Đole. Ovaj naslov streama nije loš. Pošto ćemo sad malo da igramo Clash Royale, malo da se družimo. Tako da sad ću da promenim naziv klipa. To je to, mislim da se promenilo. To je to. Za početak ima da otvorim ove chestove. Znači imam silver chest. Dobro, nije loš. Onda imamo ovaj. To, najviše se obradujem gemovima, pošteno. Zep, Ice Spirit i Hunter. Ekstra. I ovde u questovima imamo Legi chest. I koja će da mi treba? Znači treba mi Inferno Dragonče. I princezica. Pa dobro, nije loše. I princezica nije loša. Ovde znači imamo ovaj chest. Ekstra. Dobro, to je to. Evo da pozdravim Vasketa, Vaske. Ovo i da pozdravim sve ostalo u klanu. Znači, mi smo Biberi. Klan se zove Biberi. I mnogo smo dobri. I to je to šta bi sad mogao da igram. Ne znam, ovo sam odigrao. Imam 238 gemova, ali gemove čuvam za emotikone. I gledat ću da uzmem... Znači ovaj Barbarian mi se sviđa. Electro Wizard. Onda ovo prasence. Da, i ovaj goblin sa naočarima je ekstra. Tako da, idemo prvo. Jedan na jedan. Jedan na jedan. Da operem nekog mališana. Mislim, možda i ne mora da bude mališan. Pošto u igri su igraju stari. Znači on je ovdje bacio globinčiće, ovdje horde, opa, znači samo čvrsto. Šta bi ja sad mogao da bacim ovu musketarku? Džin.
Vrlo lagano. Sad će horde da baci on 100%. Dobro, uspio sam nekako da se odbranim. Sad će horde. Da. Yes, of course. E, ja bi sad odem ovog kostura da povučem njih. Znači, tri komada je povuko. Da imamo sad šta će da uradi. Kakvo kuće. Sa skarmi. Skeleton army. Svejedno, ja još uvijek nisam, znači, iskoristio svoju najbolju kombinaciju. Ali evo, namestilo se. Znači, Hog Rider, Valkirica i Freeze. E sad, on će ovdje verovatno da gleda da baci horde, 100%. Aha. Da, pa znao sam ti, ja, kako kuće. Ti nisi već mali džele si sa vesla. Gde si pošao, bre? I ja sa druge strane, znači, mogu Hoga i slepe miševe. I miševi, znači, završavaju posao vrlo lagano. Ovdje ću da bacim kostura da bi musketarka mogla da reši posao. I jao, sad sam malo požurio. Malo više sam požurio. Ovdje ću bebu zmaja. I beba zmaj, znači, roka iz parekija i kulicu, što se meni mnogo sviđa. I valkirica. Ćao, zdravo. Vrlo lagano. Good game. I palčevi. Da vidimo da li hoće neku u klanu da igra. 2 na 2. Ali za sad nema nikog. Ništa. Idemo da igramo opet 1 na 1. Good luck i palčevi. Level 13. Opa, bato. Ništa, ja ću da krenem sa valkiricom. Ajde, baci sinko pote. Znači, sad on je bacio ove kosturčiće. Ja ću sa druge strane da bacim Giant Skeletona. On je, znači, ovdje minione bacio, ja ću bebu zmaja. I vrlo lagano je oslobađajuće. Ekstra. Sa druge strane ja ću da bacim musketarku. Beba zmaj završava fosa tamo sa druge strane. Aha, ovdje, znači, Ice Golem, ja ću ovdje bec. I Wizard i rešim. E sad, znači, minion je, ovdje bi mogao valkirica da ih valkirica povuče. Ali nju su povukli ovi mali skeletoni, jao, jao. Ali dobro, nema veze. Onda bi mogao ovdje Hoga. Bravo, dječače. Ništa, ja ću ovdje... Kostura džina. Dobro, on je ovdje kometu. Dobar potez, ali... Da li je dobar je? Bez veze izgubio nekoliko eliksira. Ali to meni ide u prilog. Pošteno.
Od priloga najviše volim eto kometu i eliksire koji su ubačeni i beskorisno iskorišćeni. Takav prilog obožavam. Ovdje ću slepe miševe, pa onda valkirica. Da li će ona da reši da završi posao? Neće. Onda ću da bacim ovdje kostura, pa bebu zmaja. Dobro. Sa druge strane ću da bacim čisto zbog vizarda, musketarku. I sada, znači, kostar ima da eksplodira. Onda, valkirica mi je sljedeća, tako da bacam valkiricu. Onda ovdje džin kostur. Pa gdje si pošao, šarane? Da li misliš da će stvarno me pobedi? Bre, kuće jedno, bre, i... Ovaj dečkić ne da šta ga je snašlo, bre. Ovdje može kostur. Onda može beba zmaj. I musketarku sam uspio da sačuvam, što je odlično. Kostur rešava vizarda. Ovdje može hog. Pa onda valkirica. Pa onda zaleđivanje. I to meni ide super u prilog. Onda, on će pokušati, verovatno se nagomila ovdje. Ja ću da bacim kostura. Pa gdje si pošao, bre? Dobro, i sad, znači, svi će da eksplodiraju. Bam! Ćao, zdravo! Onda ide slepi miševi, ide valkirica i ide hog. I ovo je čista dominacija. I onda bam, le, kako me rešio kuće malo, ali alo mu vera. Dobro, ipak je level 13 pušteno. Da, pokušat će sa kometom da me reši. I verovatno će da uspe u tome. Zato što nemam nikakve šanse, pošteno. Da. Good game. Nisam mogao da mu priđem. Ovi quest sam rešio. 10 gema. Znači još 2 gema i mogu da uzmem ovaj emotikon. Bomba. Da vidimo ima nekog u klanu, da li taj neko hoće da igra. Evo ja za ovo vreme da ispričam ovaj neku anegdotu. Evo, taman ekstra. Evo Sami. Evo pozdrav za Samija. I ja ću prvo da počnem, znači sa bebom zmaja. On je sa druge strane počeo sa bowlera. Aha, bes. Sa druge strane, znači, lamber. Pijandura. Sa leve strane, slepi miševi. Šta li će ovdje da se dogodi?
Pitanje je sad, onda goblinčići. Onda ja bi ovde mogao Hog Ridera, da bi se očuvao ove streljašice. Aha, vidite. Vrlo, vrlo pametna igra sa suprotne strane. Pitamo se šta da radimo. Smejanje. Ja ovdje mogu Valkiricu. On će Bogora. Ekstra, ekstra. Bravo sami, bravo. Alalti Vera. E sad, ovdje imamo kombinaciju. Znači, balonče i friz. Ali sačekat ću da baci što više. I na kraju, naravno, šta se desi kad se čeka. Pogreši se, jebi ga. 1-7, bacit ću kostura. On će vizarta. Fire Spirits. Onda sa leve strane Dark Prince. I onda, da li kako se izvlače kučići? E, ja ne mogu da verujem. Sprdaju se sa nama. Ali da će da se sprdaju još dugo. I kakva greška na terenu. I to će vjerovato da nas košta. Bes. Good game. Da, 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 da. Vjerovatno će ovo da nas košta meča. Dva. Dve komete. Lele, lele. A sad, da li imamo šanse? Pa i nemamo uopšte. Ako sa druge strane ne bacim Valkiricu i Hoga i onda već... Ne, nemamo nikakve šanse. Good game. Palčevi. Da vidimo, neće sami više. Idemo dalje. Share to clan. Da, šta bih ja mogao da ispričam ovako, pošto čekamo na uključenje. Neki dobar vic. Da razmislim. Ima baš toliko pošteno, ima dosta viceva, ali... Mnogo je fazon, što ih mnogo brzo zaboravljam. Samo da razmislim. Evo, da, evo jedan vic. Učiteljica pita Pericu, šta bi želeo da radiš kad odrasteš? I tek će Perica, sanjam o tome da zarađuje milione tokom meseca, kao moj tata. Zar tvoj tata zarađuje toliko? I tek će Perica, ma ne, on također sanja o tome. Nije loš, nije loš. Dobro, niko neće da igra, znači ništa, idemo 1-1. Evo da podelim moju strategiju sa vama. Moja strategija je da...
Evo, samo da napravim dobar krug kartica, pa ću onda i da se gleda i u isto vrijeme da pričam u čemu je što se. Da, ima tenka, znao sam da ne treba da bacam Inferno dragončeta. Onda ću ovdje Valkiricu da se peka malo vrati. Glavni fazon je znači da bacam Hoga i da zaledim znači kulicu i oko kulice. I onda da u odbrani, znači kad se ona gomila, pošto morat će da baca bar najmanje dve kartice, i on ima da se nagomila, a u odbrani moram da bacim kostura. Što znači da imam i napad i u isto vrijeme odbranu od tog naleta. I evo njemu sad naravno kulica pada zato što je kostur stigao i plus je oštetio pekicu. Što se mi to vrlo, vrlo dopada. Sa leve strane mogu da bacim musketarku čisto da povuče peku i na kraju ga nije povukla. Jao, problem se ovdje javlja veoma veliki. Ali dobro, musketarka izlazi na kraj sa pekom. I onda u sredini moram da bacim valkiricu. Slepi miševi znači idu i rješavaju situaciju. Ovdje može led. I odlično, uspio sam nekako da se izvučem, mada dosta mi je oštetio kulicu pošteno. E sad, evo ja tipa sad u odbrani imam kostura. I šta se radi? Kostur se stavlja znači na ovu sredinu. Zato što ima da uništi kartice i koje su ispred i koje su iza. I šta se ovdje desilo, verovatno ću da izgubim. Ali možda i neću pošto imam friz ovdje. I hoću. Ipak hoću. Nažalost. Ali nema veze. Idemo dalje. Borba je možda izgubljena, ali rat nije. Onda. Ajde vidimo sada li hoće neko. I neko se javio. I evo ga Vaske, gdje si bre Vaske bre, čekam te ovdje već. I vratili smo se u program, dragi gledateljstvo i slušateljstvo. Znači, na terenu je vrlo dramatično i simpatično. greška. Ali nema veze. I sad će, znači, Hog da povuče princa. Mora, znači, da se branimo malo. Znači malo napadamo, malo se branimo, malo ovo ono. Ali sa druge strane već je da bude malo gusto. Morao sam ovo da uradim. Znači nije bilo druge. Ne volim tako da bacim friz. Ali dobro je prošlo pošteno. Ovaj novi emotikon nije loš. I sad, pa ne znam šta da radimo. Vrlo je kritično. U vrlo smo napeto stanje pošteno.
Ja ću ovdje kostura i da povučem sa hogom. Znači sve sam ih sad povukao na ovu kulicu i sad će svi oni lepo da eksplodiraju, blago meni. Ali možda i neće. Good game, good game. I palčevi. Nismo imali nikakve šanse. Ali možda i srušimo kulu. A možda ipak ne. Good game. I palčevi. Idemo opet da vidimo. Nešto neće da se očita. Da idemo opet. I znači krećemo. I ova nova arenica je baš simpatična, lepa. Vaske je promenio dek. Hog i Freeze su jedna od skoro najjačih kombinacija. Bukvalno znači Hog i Freeze baš idu zajedno. Sad smo se baš popravili, pošteno. Ta je već druga priča. Priča. Znači on će ovdje Sparky, a ja ću Kostura. Bez. I Mega Knight nije imao nikakve šanse protiv Kostura. I znači Hog sa jedne strane, ja ću Freeze, Rage, bomba. Good game, good game. Bravo Vaske. I što idemo dalje? Idemo dalje za iste pare. Nema odmora dok traje obnova. Good luck i palčevi. Nije loše, nije loše. Bez. Di ste pošli, bre? Di ste pošli? Naravno, u suštini Freeze nije lošni kao odbrana. Pošteno. Može tu nešto da se sredi. Ali Freeze mi se mnogo više sviđa kad je skidao 150. E, tad je bio, znači, fenomenalan.
I onda videli su da je Friz mnogo jak. Znači za 4 eliksira, znači da frizuje i plus da skida. Pa to je znači neverovatna kombinacija. I verovatno je zasmetalo to ovima iz Supercella. I oni su to smanjili. I meni baš žao zbog toga. Ali dobro, šta je tu je. I znači ovo isto lagano, vrlo lagano pobeđujemo i oslobođeno. Znači, žurili smo. Jej. Sad je već situation kritična. Situation is very dangerous. Fucking dangerous. But we must win. I bum. I sad naravno imamo kombinaciju Hog Rider i Valkirica. I onda sa ove druge strane možemo bets. I sada šta se znači dešava? Znači vrlo lagano i oslobođeno. Good game, well play. Op, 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 slučajno, slučajno, Vaske. Idemo dalje. Good luck i palčevi. Kad ovako nemam šta da bacim, uglavnom bacam Valkiricu. Znači, moj prvi potez je Valkirica ili Beba Zmaj. Ako mi ne padnu oni, onda bacam slepe miševe. E, posle slepih miševa verovatno će pada nešto bolje. Bolji potez. I ovdje šta sam uradio, znači uspio sam sa džinom, sa kosturom da odbranim ovo dvoje mangupa, bebu zmaja i musketarkicu. Bravo Vaski, bravo. Ali sa druge strane, Inferno Furuna nas kida vrlo lagano, podlo, u tišini. Zato što sada osvetu ima da im serviramo vruću u tanjiru. Jer se, znači, uglavnom osveta servira vruća u tanjiru. Ja ću ovdje, znači, Inferno Dragončeta. Vrlo pogan ovaj potez sa ovaj protivničke strane. I, znači, sad ćemo da ih uništimo kao Musa jarca. Kao Musa ovce. Vrlo lagano. Hog Rideri tamo rade, znači svoj posao. Znači Dark Goblin, znači ti si taj koji hoće da mi zagorča život, pa neće da može. Bravo Vaske, odbranio si me od kog, od ovog Dark Goblina. I onda znači sa druge strane Miner i dve bebice. I sada znači ja ne smem ovo da radim, znači ne vidim. Mnogo čekam za ove eliksire i onda se tehnički gubi se. Jer svaki eliksir je mnogo bitan i ne sme da se propušta. Jer svaki izgubljeni eliksir je izgubljen eliksir. Tako da, to je opasna situation.
Mora da se vodi računa o tome. Good game i počeli. Pozdrav, man, maid. Good luck i patševi. Vrlo su pogani. Vrlo pogana igra sa protivničke strane. I da li će kostur da stigne i neće bre? Neverovatno. Neverovatna igra, svaka im čast. A Lalin kačamak. Bebica znači rešava posao. Nisam znao da će... I bum. Domaći, domaći. Nešto me zezo za program. Za streamovanje. Ne znam šta se tu dešava. Vrlo, vrlo kritično. Vrlo kritična igra sa obe strane. Ali ovi dečkići pogani igraju od nas, pogani je, vrlo pogano igraju. Ja ću da bacim u sredini kostura, tako da bi sačuvao valkiricu. Aha. Kakvi kučići mali, i Inferno, i kakva greška, good game. Moja greška, moja greška. Evo ću ovdje valkiricu. Bravo, good game. I palčevi. E, sad ovdje kako će li da se izvučimo, to je sad pitanje. Kritično, kritična igra, vrlo pogana, brza. Mali peka, kida znači, kida.
I ja imam friz. Tako da ću opet da frizujemo. Dobar fazon. Pekica sa ove donje strane. E sad je fazon što nemamo eliksire. Ja imam 3, on ima 3. To je vrlo kritično i sad će onda pokuša verovatno da se nagomila, tako da ću ovde kostura da bacim i brate malo mac šarane. To jest nije samo jedan šaran nego dvojica šarana i ćao zdravo bre. Hehe. I sad Peka ima da prati Hog Riderića. Znači samo opušteno i oslobođeno. Bez žurbe. I sad, znači šta se dešava? Sad ako on baci elektrovizor da ja imam... Opa, bato, vidi ga Peka. Izginuo ga, izginuo je Peka kao da ga nije ni bilo. I sada, da li je ovaj meč naš? Dragi moji. Da, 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 da. Ovaj meč je možda ipak naš. I sada, znači on baca, a ne, ne, pogrešio si dječače. Dječače, pogrešio si, slušaj da ti kažem. I to je to. Good game. Pošto ja sam htio da frizujem. I samo da vidim. Pošto mi program nešto ne radi dobro kako treba. Da otvorim ovaj chest, 4 gema, ekstra, sad mogu da kupim i emotikon. I to je to. I opet smo, znači, uživo u programu. Drago gledateljstvo i slušateljstvo. Sad znači čekamo da operemo neke protivnike iz nekog drugog klana. Ali niko neće, niko neće. I good luck i palčevi.
Znači ja ću ovde peku, kostura da bacim. Ovo što će kostur da reši i malog pekicu, a i vičicu, već. E sad, sa druge strane imamo Wizarda. Vrlo, vrlo kritično, vrlo, vrlo napeta igra. Slaba odbrana, vrlo, vrlo slaba odbrana. Morao sam tako da uradim. E sad, sad ide kostur, znači nema greške. Sad će kostur da ih reši. I bum! Ćao, zdravo! Može, to je to. Ali, Valkirica... Nema, grešili smo obojica, tako da nema ljutnje, šta je tu je, bit će bolje. Znači kostur, i sad ja imam friz, ja bi tu mogu da frizujem, za malo. Za malo, prijatelji moji. Ništa, idemo još jednu. Znači imamo još dve da odigramo i... To je to što se tiče današnjeg streama. Good luck i palčevi. Ništa, samo da kažem, ovaj ko se zadnji smeje, najslađe se smeje, prijatelju, to jeste ne prijatelju. Da, bit će i ovdje vrlo kritično. Biće ovdje napeta situation, ali potrudit ćemo se nekako da se izvučemo. Da, u kritičnoj smo situaciji. I raketa, i plus, kometa, i ja ću ovdje kostura. Gde si pošove šarane? Au, baš nas drže u šaci. Žibe tebra. Nice work. Very nice work. Dude, bro. I šta se ovdje događa? Znači, teren gori.
Kartice su na sve strane. Da li ćemo da se izvučemo iz ovog škripca ili ćemo da ostanemo izgubljenog meča, ili ćemo da izgubimo meč, ili će sreća da nas napusti. Dosta, dosta sreće će nam trebati ovdje i verovatno će da nas napusti sreća u ovom momentu. Da, nemamo nikakve šanse, nikakve, baš. Pošto ni moj hog ne može da stigne za ovo kratko vreme. Tako da, izginusmo, Vaske. E sad, još jedna. I to je to, odjavljujem se. Good luck i počevi. Dobre, taj emotikon. Ja ću ovdje hoga da povučem ove elitne. I na kraju je to dobro ispalo pošteno. Da, da, ekstra je to ispalo. Bomba. Bombona. Kisela bombona. Da, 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 ovo pobeđujemo sigurno. E sada. Znači, u ovakvim situacijama treba odigrati ovako, u sredini. Pa onda, baciti opet u sredini, da bi ih kostru sačekao na bombicu. I samo bum. I nema dalje. Ovdje će da bude vrlo, vrlo kritično. I bum! Nema kostura, završava posao. Kako volim to kostura, znači... To je odlična kartica. Good game. Bravo, Vaske. I to je to. Good game. To je to za danas. Ajde, neću, to je to. To je to, drugari. Nadam se da ste uživali u ovom streamu. Tako da... Odgledajte, nije loše.
Možda i nisu bile baš neke borbice, ali dobro, ono, šta je to je. Biće bolje, ono, što kažu stari, vremena se menjaju, vremena postaju sve lakše i lakše i sve bolje i bolje. Tako da i mi kao ljudi ono postajemo sve bolji i bolji i pametniji i pametniji. Tako i u Clash Royale isto, znači borbe ima da budu sve bolji i bolje i sve lepše i lepše i sve ekstremnije, jače. Sve onako naj jebi ga. Tako da, znači odjavljam se i veliki pozdrav i ćao ćao.